Braća Pacovi. Gledaj ovo, Rafe. 2 kao 1. 1 kon 1, 3. Zaboravio sam. I 4, ne znam. Super, Rafe. Nema škole čitava 2 dana. Hej, kladim se da je gospodin Wilson takođe oduševljen. Đorđe, ne bi ti smetalo da povremeno budeš fin prema Denisu? Smetano, Marta? Verovatno bi me ubilo. Kažem ti, jedino vreme kad je bezbedno biti napolju pre nego što Denis Mitchell izađe na ulicu. Sad kad montiramo ovu satelitsku antenu gore, idi da parkiraš na Šakola ulicu Mason. Zašto, Đorđe? Tako će Denis misliti da smo otišli na vikend i onda ću moći da na miru gledam važnu ragbi utakmicu na televiziji. Da, tako je. Trebalo bi da ustaneš prilično rano da bi preduhitrio starog Georgea Wilsona. O ne, molim te, ne. Ej, zdravo, gospodine Wilson. Šta to radite? Denise, smesta silazi iz tog drveta! Henry, mislim da je Denis ustao. Ne brini, draga. Smo pozdravi. Satelitska antena. Joey i ja ćemo moći da gledamo Top Gun. Vi ste najbolji, gospodine Wilson. Od sada možete da koristite vrata, malo zapinju, tako da morate jako da ih zalupite. Ovako. Čekaj samo kad pokažem Joeyu. Wow, kakav skok. Ali trebalo bi da pazite, gospodine Wilson. Možete da padnete i izgnječite svoje petunije. Mitchell! Sad mislim da je ustao. Kažem ti, Mitchell, taj tvoj sin je prava napast. Ostali klinci iz komšiluka ne dolaze kad spavam, da mi dižu kapke. Ostali klinci iz komšiluka ne koriste moje baštenske makaze, da bi šišali pse po komšiluku. Ostali klinci ne dolaze. Upravo smo dobili vest o bekstvu iz državnog zatvora. Veruje se da se 2 odbegla robijaša nalaze u okolini Midvale-a. Ako ih primetite, molimo vas da svesno obavestite policiju, vrlo su opasni. Vidiš, Mitchelle, oni su pravi anđelčići u poređenju sa znaš već s kim. Gospodin Wilson je zbog nečega jako ljut. Aha, nisam video da mu žile na vratu tako poigravaju još otkako sam koristio njegovo trevo za zalivanje bašte kao kanap za preskakanje. Od sada će ga držati podalje od vaše kuće, George, obećavam. Evo, izvolite, sad je kao nova. Ne zaboravi da naš stari Colin sutra igra najvažniju utakmicu godine, a čak ni Denisu neće poći za rukom da me natera da propustim ni sekundu te utakmice. Sećam se mojih školskih dana kao da su bili juče. Moje staro bratstvo, Beta Pita Pita. Ma šta kažeš, i ja sam u svoje vreme bio u bratstvu Beta Pita Pita. I još ma nije važno, i ja sam bio Pitađija. A šta je to bratstvo, gospođo Mitchell? To ti je neka vrsta kluba za veliku decu, Joy. Imaju svakakve tajne, vole da zbijaju šali jedni sa drugima i tome slično. Ej, i mi bismo mogli da osnujemo naše tajno bratstvo, Joy. Ali ja neću da izvodim onaj smešni ples sa pantalonama. George, šta kažete da organizujemo malo okupljanje Pitađija? Znaš, već godinama nisam video Kuku. Ko je Kuka? Pa bio je najveći šaljivđija u mom bratstvu, momci. Dobio je taj nadimak zato što je zabio svoju kuku u poslužavnik pun hrane, a cigaru koja je eksplodila u dušek. Hoće li onda dođe ovamo i rastura stvari, gospodine Wilson? Šta, neće Denise, a vidjet će da li ću mogu da ga nađem. Beta Pita, sve dok smrt ne zakuca. Kladim se da možemo da nađemo makaze u onoj garaži tamo. Onda tamo idemo kad padne mrak.
Marta, dođi brzo. Mislim da je provalnik u kući Miškovi. Bože moj, mogli bi da budu oni odbjegli robijaši iz dnevnika. Zovi policiju! Možemo da uzmemo jednu konzervu, Rafe, onda moramo da se vratimo pravo u krevet. Ej, možemo da zamenimo i ova zatvorska odela. Biće bolje da se prišudim na zadnji ulaz. Pitam se što li je tata još budan. To mora da je Kuka. Možda je došao da zbija tajne šale sa tatom i gospodinom Wilsonom. Znam šta da uradim, da se osjećam kao kod kuće. Što ne napraviš još malo buke, a? Ruke uviz, gospodine Kuko! Jao! Denise, prestani, pa to sam ja! Denise! Gospodine Wilson, a ja sam mislio da ste Kuka. Ne mogu da verujem, sad si stvarno prevršio meru. Nas dvojica smo završili priču, hoću da se sada pretvaraš kao da me ne poznaješ. U redu, Denise? Je li to kao neka igra bratstva, gospodine Wilson? Da, naravno, zaboravi da postojim pa ćeš doživotni biti pitadžija. Probavljaka! Baš kao u policajcu s Beverly Hillsa. Zovite 92. Ne, Denise, reci im da je ovo greška. Klinac, poznaješ li ovog tipa? Jok. Naravno da ne, policajče. Čak ne znam ni da postoji. Denise! Ovo je greška! Za Boga, šta se ovo dešava? Denise, zbog čega je gospodin Wilson okapšen? Tata, to je igra. Pretvarao sam se da ga ne poznajem i on je... Šta je? A što me tako gledaš? Mladiću, smesta da si umarširao u tu kuću. Rafe, jedini problem što si jedinac u ovakvim situacijama je što nemaš nikog drugog da na njega svališ krivicu. Gozo, ajde da se gubimo odavde za večer. Ne tako brzo. Hajde da se primirimo u onoj usamljenoj kući. Nismo još završili s ovim gradom. Marta, Denis će me pretvoriti u totalnu olupinu. O ne, ako je to onaj minijaturni užas, recimo da sam još uvijek u zatvoru. Zdravo, gospodine Wilson. Zdravo, Denise. George još nije ustao. Pa, došao sam da mu se izvinim, zato što je sinoć nakrabucio zbog mene. Sigurna sam da će ti oprostiti, Denise. Na kraju krajeva samo si radio ono što je tražio od tebe. U svakom slučaju, iskopao sam ovaj cvet za njegovu baštu, zato što znam da mu čeprkanje po blatu mnogo znači. Baš je lepo. Daću mu ga čim ustane. Recite gospodinu Wilsonu da ću mu dozvoliti da spava koliko god hoće pre važne utakmice. Vidimo se... Marta, kažem ti, taj dečak će me naterati da ostarim pre vremena. Jak korop. Dođi, Joy. Hajde da nađemo tajne našeg bratstva. Vraga mu, babin. Hej, Joy, znaš kako gospodin Wilson ima čelu kao što je bebina guza? Išao je da kupi lažnu kosu. Ako budem izgledao stariji od Kuke kada nas dođe, neće me nikad ostaviti na miru, Marta. O, George, dobro izgledaš. Denise, kuda je uopšte otišla prava kosa gospodina Wilsona? Zar ti ništa ne znaš? Tvoja kosa se povlači unutrašnjost tvoje glave kad ostariš. Nema šanse. Zato se gospodin Wilson često zbunjuje. Kosa mu pritiska mozak. Marta, da li sam prilikom izgledama mlađe, nego s onom drugom? Marta? Ej, Marta!
Zdravo, ja sam Ne gospodin zvučiš Wilson. kao gospodin Wilson. Baš zvuči. Evo šta kažem kad podižem novine. O, imaj milosti, poštedi me, Marto. Saskrivaj se! Doljevola s tim, nosit ću najmekšu od ove perike koje sam kupio. Izvodiš mačku u šetnju, jel, George? Ja, kakvu mačku? Jao, gde je Denis? Naprosto znam da je on umešan u ovo. Ali gospodin Wilson udario u klapol kad je ustanovio da ima mačku na glavi. Pretpostavljam da je dobro što nema Bernardinca. Dobro jutro, Denise. Hoćeš li da se prošetaš sa mnom i sa mojom bebom? Radije bih pojao svoje patike, Margareta. Momci, šta vi uopšte radite? Denis i ja osnivamo bratstvo. To vam je klub sa svakakvim tajnim stvarima i imaju sopstvenu kuću. Kuću, dobro, ja ću okačiti zavese i ti ću majka. Poljubi našu bebu, Denise. Poljubi ti ovo. Dobro, ovo je sjajno mesto za sastanak našeg bratstva. Pošto ga ja sredim, bit će ovo naše ljubavno gnezdo, Denise. Onda ćemo da se venčamo i svako od stotinak naše dece imat će svoju sobu. Saberi se, Margareta. Mi imamo samo 6 godina. Šta je to? Gomila radoznale dečurije se igra u prizemlju. Ej, mogli bismo da napravimo klubsku zastavu od ovog starog tepiha. Ej, pa to su prava braća iz bratimstva o kojima sam vam govorio sinoć. Trebalo bi da budete u kući gospodina Wilsona i gledate utakmicu sa ostalom braćom iz bratimstva. I to samo za par sati. Gazda, misli da smo mi iz nekakvog bratstva. Ćuti, pretvaraj se. Znači, ovo sa tepihom je bila velika šala iz bratstva. Beta pita. Devojčice poljubi, neka im zacvokuću zubi. Čekaj, ne ide to tako. Klinac, reci mi, hoće li biti puno ljudi na toj utakmici? O, naravno, zviždaće i navijaće za svoje omiljene timove. Mora da će biti mnogo buke kada aplodirate, jeli? Klinci, da li biste volili da se pridružite našem bratstvu? Ćao! Zdravo! Bogo moj, baš lepo od njih što su nam dozvolili da se učlanimo u pravo bratstvo. Trebalo bi da uradimo nešto za njih. Da, trebalo bi da sve odemo kući i napišemo im zahvalnice. Trebalo bi da te privežemo za autobus koji odlazi iz grada. Znam šta braća iz pravog bratstva najviše vole. Šale stihovima. Eto šta ćemo da uradimo za njih. Ej, dođete, ja vam kažem šta ćemo da uradimo. Tako sam uzbuđen. Kuka i ostali će doći ovamo da gledaju utakmicu za manje od sat vremena. Pa, gospodine, izgleda da si mnogo bolje raspoložen nego jutros. Ne, to je zato što od jutros Denis još nije kročio u našu kuću. Svako dugme na daljinskom je programirano na utakmicu. Denis ne može da mi menja kanale. Naslon je blokiran u mom omiljenom položaju pomoć ovih cigli. Denisi su više mali da ih pomiri, a zbog nas neće da poraste. Posuo sam ove kolače biberom. Jedan zalogaj i Denis će nas zasmejavati svojim kijanjem celog dana. George Wilson, trebalo bi da te bude sramota. O, jeste, jeste. O, izvinite što kasnim, gospodine Wilson. Denis, pokušaj da ne izazoveš neku nevolju, popravljam televizor u posljednjem trenutku. O, biću tih kao u crkvi. Da li ti misliš da je ovo... Da li ti misliš da je ovo ljuto? Denise, ne izazivaj mačku! Denise! Denise, mačka se razbolela zbog tebe. Pa dobro, gledat ću crtače.
televizor vam je pokvaren, gospodine Wilson. A ne, Denise, televizor radi bolje nego ikada pre. Pokvaren nam je naslon, gospodine Wilson. Denise! Denise! Denis! O ne, naslon nam je popravljen, ali sad nam je televizor zasigurno pokvaren. Boga! Marta, sad moram da idem da pozajmim televizor iz kluba Baštvana, zahvaljujući Denisu. Izgleda da sam zabrljao. George je sam kriv zbog ovoga. Znam kako da mu ovo nadoknadim. Odmah se vraćam, gospođo Wilson. Dobrodošli u skromni dom gospodina Wilsona. Biće tako iznenađen kad vas vidi. Zaboravit će ono o televizoru. Sve dok ne ustanovi da mu nema kola. Au! Bože, Denise, ko su tvoji prijatelji? To su braća iz bratstva iz koleđa gospodina Wilsona. Dobro pečenje, gospoja. Denise, nisam sigurna da su ono što kažu da jesu. Naravno da jesmo. Stari gospodin Wilson i mi se znamo odavno. Da, odavno. Čak i pre nego što je izgubio kosu. Onda oni zaista poznaju Georgea. Rekao sam. Gledajte samo gospodina Kuku kako gute namirnice. Baš kao što je gospodin Wilson rekao da može. Da, vidite, mislili smo da taknemo po klopu umjesto vas. Ako nemate ništa protiv da uzmemo kola gospodina Wilsona, mislim Georgeova kola. Gospodine Kuko. O, ne brinite, gospođo Wilson. Ja ću im reći gde je samoposluga. Ima nova samoposluga pored autoputa. Super, autoput, to nam se dopada. Idite niz ulicu Mason. Mnogo ti hvala, klinac! Beta ptice 1, beta ptice 2. Braća su krenula. Hej, to su moja kola! Dođite, gospodine Wilson. Hoćete li da vidite kako zbijamo šalu sa gospodinom Kukom? Denise, to nije kuka, to je bruka! Marta, zovi policiju! Joj, opet sam to uradio. Budite spremni za promenu plana. Denise, treba bi tvoj bicikl! Presecite kroz baštu šmelog bankera, gospodine Wilson. Pa ko vozi, ja ili ti, Denise? Beta ptice 1, beta ptice 2. Spremite se za operaciju. Bitadžije. S kim to razgovaraš? Spremna sam, beta ptice 1. Spremna sam beta ptica 2. Spremna sam beta ptica 3. Jedini izlaz je kroz tu uličicu. Najbolji. Zar to nije bila najsmešnija šala svih vremena? Dobro obavljeno, klinci, već 2 dana tražimo vas bili robijaše. A, što? Robijaše? Dobit ćete veliku nagradu. Denis, ne znam šta da ti kažem.
Pobegli bi da nije bilo tvoje velike šale. Wow! Beta pita, najbolji smo mi! Beta pita, Najbolji smo mi! Šta je sada, Denise? Hoće li moj cvet da se primi ovde? Mogao bi da uvene. Denise, to nije. Htio da reći, dođi, imamo nešto da obavimo. Dođi. Bežali li nazad, matori? Drugotvorno vreme, samo što nije počelo. Čuvao sam mesto za njega, Denise. Može li ovde gospodine Wilson? Da, Denise, mislim da bi mi se više dopalo da ga stavimo tamo. Biće to najlepši cvet ovde. A šta kažeš na to da se sada vratimo, da navijamo za domaći tim? Čemu ovo sluči, gospodine Wilson? Ovo ne diraj to, Denise!